Stefane, jeste da je svaka utakmica u ovom prvenstvu važna, donosi bodove, donosi radost i ono suprotno. Međutim, žreb je tako hteo da ova poslednja dva meča imaju posebnu težinu. U nedelju dolazi Tabane, ja sam taj meč nazvao mečom istine iz mnogo razloga, o tome neću, i u poslednjem kolu putujemo u Niš ekipi Car Konstantin. Najprve od ovoga što nas čeka u nedelju, ti ovaj trening ne radiš, imaš neku lakšu povredu, mada mi trener Živković kaže da će sve biti u redu do nedelje, ne znam šta ti kažeš. Pa dobro, da, slažem se s tim da je neka lakša povreda, u pitanju još od nedelje vučem, odmarao sam ovih par dana i nadam se da ću sutra se priključim ekipi i maksimalno da odradim trening, da budem spreman za nedelju. Ide dobro, za sada tu smo u samom vrhu, međutim ove dve utakmice treba potvrditi. Obično zovemo, prizivamo tu tradiciju, ali treba potvrditi ove vrednosti i ovaj dobar rad koji imate i sve ovo što ste do sada imali. Pa dobro, da, s obzirom što kažeš vi tradicije na strani Pirota da kući protiv Tabana, prvo krenemo Tabana, da Tabana je uvek prođe ovde sa 3-4 komada, ali bili bi zadovoljni pobedom, znači pobeda si ne gleda u zube, pa makar to bilo i 1-0, 1-0, ali da se pobedi i da zauzemo to prvo mesto, je lakše kada se postaje, ide na gostovanje, imaš prvi, idemo u Car Konstantinu gde on, ekipa je trenutno u padu, može i da se vidi i da se čuje. Tako da nadam se da s ovom pobedom da rešavamo veći deo prvenstva. Ima onih među koje spadam i ja koji kažu da će Tabane biti meč istinu u onom smislu da ćemo da se proverimo fudbalski, ali i da ćemo proverimo još neke relacije koje su vam fudbalske. Dakle, očekujemo korektnu atmosferu, očekujemo korektno suđenje, pa ko bude bolji neka. Pa dobro, da, upravo ste Tabane, kao što tabela kaže, oni su prvi, znači 100% imaju kvalitetan tim, da nemaju tim ne bi bili ni tu da jesu. I nadam se da će da bude dobra utakmica i da će bolje pobediti nas, sreće nas osmehni i da mi budemo ti. Ono što je kuriozitet ove utakmice, a to je što mnogi ne znaju, da će u nedelju udariti brat na brat. Tvoj brat igra za Tabane, tamo je kapiten i on je štoper kao ti. Sad interesuje me ovako, jeste se čuli, šta očekuješ, da li ima tog nekog rivalstva, do sada ste obično igrali zajedno. Pa dobro, da ovo će prvi put da budu u karijeri da igramo jedan protiv drugog. I čuli smo se, baš čujemo se i uglavnom se to šale jedna na drugu, kako će on biti prvi na tabeli, ja biti prvi, ali ne, mislim da nema to da što kažeš. Jel imaš neki poseban osjećaj ili ne? Ne. Ako se budete sreli u igri? No, nikakav problem, kao saigrači, to je kao saigrači daleko, kao protivnici, kao i, a posle utakmice smo braća. Jel ima ono šala da ti njemu pretiš, da on tebi preti? Pa postoji jedna šala, porodična, gde Ćale njemu obećao 50 eura ako da go. Aha. Znači, nagrada, kao što biste rekli, je već postigao 3-4 gola. I rekao je da će i ovde da da gol. Ćale nešto obećao tebi, koliko sam ja između redova saznao, Ćale će u nedelju da se ne naljuti brat navijati za Radnički. Da, to je sigurno da će da navija za Radnički, jer Radnički je klub sa tradicijom i koji juri tu drugu ligu, da se kaže, i tako da će za starijeg sina da navija. Pala neka opklada umeđu vremenu s bratom ili nije? Nije, ali ponudit ćemo opkladu, to je sigurno. Je li tako? Da. Dobro, ja ti želim da dobiješ opkladu. Znači, hvala. Neka se sreću. Hvala.